Udruženje građana Ujedinjeni za Lazarevac po 24. put organizovalo je akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. Svesni činjenice da su tokom leta rezerve krvi na minimumu i ovaj put u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije u svojim prostorijama okupili su ljude dobre volje, spremne da daju krvi na taj način spasu živote. Akciji se odazvao veliki broj naših sugrađana i prikupljeno je preko 100 jedinica krvi, rekla je za radio televiziju GEM Jelena Gajić ispred omladinske mreže Udruženja građana Ujedinjeni za Lazarevac. Tako je, ovo je 24. akcija koja organizuje naše udruženje u saradnju sa Institutom za transfuziju krvi. U dosadašnjim akcijama je prikupljeno 3300 jedinica krvi i ovo je akcija na koju udruženje naročito ponosno. Odaziv je dobar. U proseku se odazove oko 150 do 200 građana koji dođu da daju krv i drago mi je što su ljudi prepoznali da stvarno treba doći i dati krv, jer nekome stvarno može da znači mnogo. Evo, kao što vidite, već je velika gužva u ranim jutarnjim časovima i nadam se da će do 4 sata biti ispunjena neka naša norma. Dušan Serafimović iz Instituta za transfuziju krvi Srbije još jednom se zahvalio Lazarevčanima i Udruženju Ujedinjeni za Lazarevac na akcijama koje se organizuju već godinama unazad i dodaje da je naša opština svakako jedna od najhumanih u Srbiji. Letnja kampanja dobrovoljnog davalaštva krvi u Lazarevcu upravo kreće iz prostorija ovog udruženja. Mi smo navikli na dobru atmosferu ovdje i uvek smo sigurni da će akcije ovdje biti uspešne, kaže Serafimović. Ja bih onako možda malo i subjektivno dao sebi za pravo da tvrdim da je Lazarevac najhumanija opština u Srbiji, jer to iz akcije u akciju koju mi sprovodimo ovde već dugi niz godina, saradnji sa Crvenim krstom, sa svim građanima Lazarevca ovde se potvrđuje. Naravno, mi kad znamo da dolazimo u Lazarevac, već znamo napred da će akcija da bude uspešna, tako da se to valjda jedno sa drugim poklapa. Izuzetno nam je drago, ne znam kako bih to izrazio drugačije i koliko smo ponosni na sve ovo ovde što se dešava. Tradicionalna akcija po godišnjem kalendaru sada, uvek ovde u udruženju građana kada kreće letnja kampanja. Lazarevac počinje odavde iz udruženja, kao što vidite, jedna prelepa atmosfera, opet onako kako su nas Lazarevčani navikli, mnogo ljudi, mnogo lepe i pozitivne energije, svega. I uopšte ne sumnjamo kakav će kraj da bude, samo želimo da ovo prođe onako baš da kažem kako treba, ne sumnjamo da hoće. I hvala, još jednom ponavljam se, znam, ali nikad nije ni dovoljno da kažem to jedno hvala svim ljudima dobre volje odavde Lazarevčanima koji nesebično daju sebe da bi pomogli nekom. Znamo da je letnji period vreme kada su rezerve krvi zaista na minimumu i da su potrebne sve krvne grupe, o tome ne treba ni posebno pričati, ali da li će u Lazarevcu biti i dalje nastavljena kampanja po drugim nekim radnim organizacijama tokom leta? Da, kažem, godišnji plan koji mi svake godine donosimo i u saradnji sa našim partnerima Crvenim krstom ovde u Lazarevcu, s udruženjem, naravno zahvaljujemo se puno i sindikatu Kolubara koji stoji za svih ovih akcija, zaista veliko hvala. Sledi posle ovoga, poslednja nedelja juna, krećemo u Kolubari, standardno već poslednji ponedeljak u mesecu kreće Feo, posle toga idemo Ceroviti potok, Sušara, tek Veliki Crljeni, Barošec, Montažni plac, pa onda ona druga nedelja ide BTO sistem, ide Tamnava, Istočno polje, radit ćemo i naravno ovde završnu akciju u Centru za kulturu, plus centralni remont, opet će se u FEU raditi, to će biti sreda, znači standardno već po planu, onako kako smo navikli, a već smo imali, moram to da kažem, da u ovoj godini imamo izuzetne rezultate koje u odnosu na prošlu godinu, iako je bila COVID godina, to se u Lazarevcu nije osetilo po broju prikupljenih jedinica, ova godina je još bolja nego prošla, ali nadam se i verujem da to neće uspavati Lazarevčane, nego da će im biti motiv više da stvarno ostvarimo još bolji rezultat. Nakon ove uspešne akcije, udruženje nastavlja sa svojim aktivnostima. U planu je isporuka čepova organizaciji Čepom do osmeha, kao i poseta socijalno ugroženim porodicama. Članovi udruženja Ujedinjeni za Lazarevac još jednom su se zahvalili svim sugrađanima koji učestvuju u svim akcijama koje ova organizacija sprovodi.